U sklopu pratećeg programa 65. festivala profesionalnih pozorišta Vojvodine u galeriji Tera otvorena je izložba Đorđe Lebović, svedok protiv svoje epohe, autorke Ivane Koči iz Pozorišnog muzeja Vojvodine. Cilj izložbe je da se publici približi raznorodno delo dramskog pisca i scenariste Đorđa Lebovića. Mi smo hteli ovom izložbom da ukažemo čast i zapravo je ona omaž dramskom opusu pre svega Đorđa Lebovića, plodonosnog dramskog pisca naše zemlje, koji je po mnogo čemu značajan za pozorišnu kulturu i za pozorišni život ne samo naše zemlje, nego i mnogo šire. Pored toga, on je značajan uopšte kulturni poslanik koji je učestvovao i u kulturnom životu uopšte naše zemlje, ali nama je naročito zanimljiv iz ovog spisateljskog segmenta. On je zapravo pisao i radiodrame, pisao je i scenarije i za televiziju i za filmove. Logori kao koncepti smrti i prostori stradanja čoveka 20. veka čine veliki korpus Lebovićeve stvaralačke preokupacije. Toj se temi kao preživeli svedok iznova vraćao. S obzirom da je životno iskustvo njegovo bilo veoma teško, da je dopao sa nekih 15 godina dopao Auschwitza i sve vreme se on zapravo opsesivno vraćao i sublimisao tu etiku zla, tu fabrikaciju smrti kao pokušavaju da sublimiše zapravo kroz svoje dela. Najznačajnija je ta logoraška trilogija Nebeski odred, Haleluja i Viktorija. Tu je pobrao i Sterine nagrade, ali s obzirom da je širina njegovog interesovanja bila zaista impozantna, on je takođe se bavio i proučavao je, da kažem, srpsku istoriju i kulturu u Austro-Ugarskoj i srpske stvaralace kao što su Veljko, da kažem, vojvođanski stvaralac, Veljko Petrović i Jakov Ignjatović. 65. festival profesionalnih pozorišta Vojvodine otvorila je predstava Kikinskog narodnog pozorišta Nosorog Ežena Ioneskoa u režiji Snežane Trišić. Ipak se tu beraže, uvek u zakasnjenju, razume se. Zakazali smo sastanak za 11.30, sad je skoro podne. Samo saznanje da značajan broj predstava koji se pojavi na festivalu profesionalnih pozorišta Vojvodine ima svoj život i na drugim festivalima, ne samo na prestižnom Sterinom pozorju, nego i na festivalima u zemljama okruženja, potvrđuje da je vojvođanska produkcija zaista kvalitetna i da se možemo ponositi njome. To je na kraju krajeva i sud selektora Ljuboslava Majere, koji je rekao da je što je teža situacija u društvu, da je pozorište žilavije i da umetnici zaista pokušavaju da daju jedan proaktivan odgovor na ono što nam se dešava. U sklopu festivala biće izvedeno ukupno 11 predstava pozorišta iz Novog Sada, Vršca, Sombora i Kikinde, koje je odabrao selektor Ljuboslav Majera.